ne bi nikad izdao više da. I to sebi ne bi dopustio. Jes da je i ranije to pričao, a sada deluje onako s Bokijem. Boki je, ja mislim, najsrećniji zato što smo sa Filipija pomirili. Jest. Što se tiče, da, Filip ima neke teorije, to jest imao je neke teorije u glavi, gde on meni nešto ispričao, verovatno pola i nije, ali znam koji je on teoretičar i šta se može da mu padne na pamet. Eto, drago mi je da je uvideo da nije u pravu i da te njegove teorije nisu istinite. Da, meni ovoga puta deluje kao da je ozbiljan i da se stvarno ništa neće desiti, da neće pogrešiti. Ja bih voljela da bude tako jer ne bih voljela da ispadnem budala. Ovoga puta biram da mu verujem i stvarno mu verujem. Ne vidim uopšte da komunicira sa bilo kojom devojkom ovde, niti da ima želju za tim. Da, njemu smetaju neke stvari kod mene, meni smetaju neke stvari kod njega, korigujemo to, pričamo. I mislim da će nam odnos biti jako lep i da će potrajati. Za sada je harmonično. Jest, da. Valjda će tako i ostati. I slušam vas u rehabu non-stop. Imaš ti neke teorije koje mi se mnogo sviđaju, ali i bit će prilike iznećeš vezano za neke druge stvari. Šah, mat, ovo, ono. Slušamo te mi sve. Da, da. I ti što si dodala na to mi je bilo super, ali to ćemo drugi put. Je lepo onako kada posle svega čuješ da muškarac koga voliš kaže da te ne bi izdao? Ili ipak živiš u nekom strahu da... Pa... Da će se ipak desiti. Ne plašim se ničega. Ako treba da se desi, desit će se. Kako je suđeno biće, neću da se opterećujem uopšte. Radim ono što me čini srećenom. Trenutno sam srećena pored njega. I Filip, evo, jed. Da. Trenutno sam srećena pored njega i apsolutno se ne zamaram time da li će nešto da uradi. Ja sad nešto da strahujem, da ja razmišljam, da molim, nešto plačem, kukam. Ne, baš me briga. I tekako sam ja svesna sebe. Pa ako ima bolje, nek izvoli. Dobro, ne bi ništa nastavila ovdje, mislim da je jasno, sve idemo na sljedeći videoklip, imamo još.